Vreme za našu temu dana. Naime, vlada Srbije usvojila je fiskalnu strategiju za 2023. godinu sa projekcijama za 2024. i 2025. u kojem se predviđa da će Srbija uprkos svetskoj ekonomskoj krizi ostvariti privredni rast od 3,5% u ovoj godini, u sledećoj godini 4% u uslovima geopolitičke krize i prisutne neizvesnosti. Revidirane su makroekonomske projekcije, ali se recesija ne očekuje. A kako finansijske planove vlade ocenjuje Fiskalni savet, to ćemo pitati Marka Milanovića, specijalnog savjetnika u Fiskalnom savetu Srbije. Dobar dan i hvala vam što ste ovdje. Dobar dan. Evo, kakav je stav Fiskalnog saveta, šta pokazuje ova strategija koju je vlada predstavila? Ovako, Fiskalna strategija predstavlja zapravo ključni strateški dokument vlade kojom vlada pokazuje na koji način će voditi fiskalnu i uopšte ekonomsku politiku u srednjem roku, dakle u naredne 3 godine. Ono što je specifično za ovaj period sada, kao što je pomenuto u najavi, jeste obilje neizvesnosti i nekoliko eksternih šokova koji su se nadovezali jedni na druge, što nije uobičajena situacija u ekonomskoj istoriji. U tom kontekstu, ako pridodamo još jednu specifičnost ove strategije, je da je ona pravljena u vreme kada vlada još nije formirana, to jest čekamo formiranje nove vlade Republike Srbije, i zbog svih ovih pobrojanih okolnosti, dakle velikih neizvesnosti i trenutno tehničke vlade, fiskalna strategija ima određena objektivna ograničenja u svom sadržaju. Sa druge strane, odličan je signal u smislu ekonomske politike, što vlada, za razliku od nekih ranijih kriza, u ovoj nije odložila usvajanje ovakvog jednog dokumenta i šalje praktično poruku i širu i užoj stručnoj javnosti da postoji određena institucionalna stabilnost, da će se insistirati na nekim zdravim principima vođenja ekonomske politike, što je posebno važno sada kada imamo ovakav nivo neizvesnosti sa svih strana. Dakle, vi negde pozitivno gledate na ovo što je napisano u strategiji? Tako je. Uz sva ograničenja, onako jedna ključna poruka koja se prenosi ovim dokumentom jeste da će vlada zadržati ključno sidro, jeste obaranje fiskalnog deficita sa 3%, koliko se procenjuje za aktuelnu godinu, na nekih 0,5% u 2025. Što se nama čini kao jedan dobar cilj za Srbiju, dostižan cilj i onako najšire gledano kredibilan. Evo, samo da dodamo, postoji još jedan argument, to je činjenica da sa ovakvim ciljevima postižete dugoročnu održivost fiskalne pozicije i obaranje javnog duga do prihvatljivih 50% na kraju ovog perioda. I evo, postoji još jedan važan element, jeste da se predviđa praktično jedna dobra struktura budžeta, gde vi praktično svodite nakon velike fiskalne ekspanzije tokom pandemije, praktično se vlada ovim opredeljuje da nivo javnih prihoda i rashoda spusti na nekih 40% BDP-a, što je uglavnom i standard u centralnoj i istočnoj Evropi, tako da su to sve pozitivni aspekti, a postoje i određene stvari na kojima smo skrenuli pažnju, gde je fiskalna strategija ostala nedorečena, ali pretpostavljam da ćemo pričati o tome. Pomenuli ste obaranje fiskalnog deficita. Možemo li da pojasnimo gledaocima šta to konkretno znači? Pa, pojam fiskalnog deficita praktično znači razliku između prihoda, javnih prihoda koje država kroz poreze i razne druge naknade, doprinose i tako dalje prikupi tokom jedne kalendarske godine. Znači, porezi su vam sa plus strane, imate javne rashode sa druge strane, to su troškovi javnog sektora, znači u smislu plata, zarada ljudi koji rade u javnom sektoru, ali postoji i obilje nekih drugih prinadležnosti koje se isplaćuju iz budžeta, to su penzije, to je socijalna pomoć, to su javni infrastrukturni radovi, tako da fiskalni deficit vama pokazuje zapravo balans između ove dve veličine, to jest kakav je njihov međusobni odnos i što je usklađenost između njih veća, to jest što je ta razlika manja, to je praktično bolje i u kratkom roku i dugom roku. Vi postižete time preduslove za makroekonomsku stabilnost i sve preduslove da se na održiv način finansiraju svi zdravi projekti u jednoj zemlji u periodu koji sledi. I sad, da li su procene bruto domaćeg proizvoda, odnosno bruto društvenog proizvoda, realne prema ovoj fiskalnoj, za ovu godinu i za narednu? Pa ajde ovako, najšire gledano makroekonomski agregati zapravo su najpodložniji uticaju svih neizvesnosti koje smo pomenuli. U aktuelnim okolnostima naše procene su praktično na liniji vlade.
Dakle, mi u ovom momentu, nakon do sada dostupnih podataka, ocenjujemo da je to realistično, ovo što je vlada predvidela. Treba napomenuti da je spuštena prognoza sa 4,5% na 3,5% u ovoj godini. To je u skladu sa našim prognozama i sa prognozama ključnih relevantnih međunarodnih institucija, dakle MMF-a, Evropske komisije. Vidjet ćemo kako budu pristizali podaci, naravno svi ćemo pa i mi korigovati te procene, ali za sada to deluje kao jedan dobar plan, te prognoze treba praktično uzeti malo indikativno zbog svih neizvesnosti, ali u ovom trenutku to deluju kao dobre procene. Pričali smo o tom fiskalnom deficitu, koliko će biti teško ga finansirati, pogotovo u ovim okolnostima i na koje načine će to moći da se uradi? Pa fiskalni deficit, odnosno kada postoji ta nesrazmera između javnih rashoda i prihoda, vi morate praktično to da pokrijete zaduživanjem. Razlog zašto mi praktično, i ovo što smo pomenuli iz početka, insistiramo na obaranju fiskalnog deficita jeste što vi smanjujete vaš javni dug, na taj način utičete na dobre preduslove da u vreme, recimo, u koje sada ulazimo, gde se očekuju povećanja kamatnih stopa nakon što glavne centralne banke dignu kamatne stope, dolazi do rasta kamatnih stopa na finansijskim tržištima, vi kada spustite javni dug u jednoj održivoj meri, vi praktično stvarate preduslove da dobijete relativno bolje, u meri u kojoj je to moguće za zemlju kakva je Srbija, bolje uslove zaduživanja. U tom smislu bit će teže nego u normalnim vremenima, ali s druge strane dobro je da šalje vlada jedan signal da će se politika ekonomska, odnosno fiskalna, održivo voditi, da nećemo imati neke prevelike izdatke nepotrebne, barem na osnovu ovih planova, i to su sve dobri preduslovi da maksimalno smanjite te eksternalije na koju u određenoj meri i možete, ali i ne možete da utičete. E sad, ono što se svi građani pitaju jeste da li možemo da očekujemo povećanje plata koje bi prosto pratile inflaciju, odnosno povećanje minimalne cene rada. Načelno, to je svakako pitanje za vladu. U ovim trenutnim planovima nema eksplicitnih navoda da će se plate povećavati više nego što je isprva projektovano. Dakle, imamo jedno očuvanje dosadašnjeg nivoa za plate, konkretno u javnom sektoru pričam. Kada pričam o privatnom sektoru, fiskalna strategija nije mesto gde se takve stvari nalaze. A isto i pitanje minimalne zarade, praktično je najmanje efekta ima na javni sektor, više se odnosi na privatni, to će vlada verovatno u sklopu nekih drugih svojih dokumenata obraditi, verovatno se čeka neki period da se prikupe dodatni podaci, pa da izađe sa nekim predlozima. Koji bi bili najveći rizici za javne finansije u narednom periodu? Ključni neposredni rizici potiču od javnih preduzeća, najpre u oblasti energetike, to su EPS i Srbijagas, i tu je u osnovi glavna zamerka Fiskalnog saveta na ovaj dokument o kome pričamo. Fiskalna strategija s jedne strane dosta teksta posvećuje problemu energetske krize, ali s druge strane razloge zbog kojih se izdogađalo sve to što se izdogađalo prošle zime pripisuje mahom eksternim činiocima. To nije u skladu sa našim analizama. Naše analize koje sprovodimo već u kontinuitetu više godina pokazuju da su strukturni problemi u pomenuta dva preduzeća, Energetska, Srbijagas u EPS-u, zapravo rezultirali krizama. Da, tako je. U prošle zime je to bilo dosta vidljivije nego ranije, jer se poklopilo splet nekih nesrećnih okolnosti, uključujući i rekordno visoke cene na berzama energenata koje su oba preduzeća morala da uvoze sa berzi u tom periodu. Samo da dam još par napomena. Postoje specifičnosti za jedno i za drugo preduzeće. Srbijagas ima strukturne probleme. Jedan od krupnijih je činjenica da skladište gasa u Banatskom Dvoru nije prošireno dugi niz godina, iako su to planovi podrazumevali, iako se najavljivalo. Dakle, ušlo je u grejnu sezonu 2021. na 2022. sa relativno malim skladištem u odnosu na potencijal i planove, a i to manje skladište bilo je manje popunjeno nego inače. I zbog toga
je Srbijagas morao da uvozi određene količine gasa mimo, odnosno po cenama većim od dogovorenog dugoročnog ugovora sa Gazpromom, i to je već... Što je bilo drugačije da je skladište bilo... Tako je, da. Postoje tu još neki problemi, bit će i naša analiza relativno skoro, koja će se do detalja baviti tim tehničkim detaljima. U nekom širem smislu za javne financije već je prenet na budžetski trošak od reda veličine 500 miliona evra, uključujući kraj prošle godine i početak ove, koji je isplaćen iz budžeta, deo je u fiskalnom deficitu, deo nije, i to je zapravo ta cena ove grejne sezone koja je iza nas. Što se tiče EPS-a, situacija je drugačija. Tu na dugoročno nisko investiranje mi godinama unazad ukazujemo, to su strukturni problemi koji se odražavaju na manjak i pad proizvodnje, slab kvalitet uglja, zbog svega toga proizvodnja je pala ispod nekih ranijih proseka i uz kombinaciju sa nekim drugim elementima, recimo nedovoljno jaka distribuciona mreža i tako dalje, dobili ste sistem koji je takođe morao da uvozi energente, u ovom slučaju struju, po velikim cenama berzanskim. Inače, EPS ne bi trebalo toliko da bude zavistan od berzi jer on proizvodi struju. Tako da, čitav taj spektar okolnosti se dogodio, ali on nije dominantno izazvan eksternim činiocima, to su neke interne, unutrašnje stvari na koje smo mi godinama ukazivali, i evo ponovo je to jedan od najvećih fiskalnih rizika, ovog puta zapravo i neposredan, jer već se vide neki troškovi, a vidjet ćemo šta će biti u narednoj grejnoj sezoni koja nas čeka već sada na jesen, odnosno zimu. Očigledno je da ćete ukazivati i naredne godine i naredne... Po svemu sudeći da, evo samo da najavim, bit će jedna krupna analiza domaćeg energetskog sistema, javnih preduzeća, fiskalnih efekata, tako da bit će i tu prostora da sa nešto više detalja upotpunimo sve ono što smo ranije pričali i praktično zaokružimo celu tu priču. A koliko vlada, recimo, sluša te savete koje ste vi davali konkretno za ta dva preduzeća? Pa, pitanje opet nije za nas. Nama se čini da se opet vrtimo oko nekih istih tih suštinskih problema. To, taj krupan reformski zaokret godinama izostaje. I sada se dogodilo da se on onako da je krupniji nego inače zbog čitavog niza ovih okolnosti koje smo pomenuli. A da li bi, izvinite što vas prekidam, da li bi bilo isplativije da dođe do te reforme o kojoj pričamo ili da stanje ostaje ovako kako, pa, i da svake godine pravi problem? Pa zaključak se sam nameće. Mm-hmm. Dakle, nema alternativu reforma u oba ova sistema, odnosno jedan koreniti zaokret, opet ponavljam, imaju specifične probleme koji su različiti. EPS, recimo, nije i dalje direktan budžetski trošak, oni su to uspeli da internalizuju kroz zaduživanje u svojim bilansima, ali da bi se izbeglo da se to jednom u bliskoj budućnosti već sada dogodi, onda mislim da je krajnje vreme da se sa tim krupnim stvarima konačno započne. Da, to, interesantno je da i kada smo imali tu krizu koja, kako ste i rekli, bila vidljiva, da je bilo najavljivano upravo da će doći do rešenja, međutim, očigledno da ne. Kako će sve ovo uticati na standard svih, na standard građana? Pa u ovom trenutku teško je reći, zavisi od toga koliko će postojeće tendencije eskalirati, da li će se smiriti. Za sada ne bi trebalo da bude nekih velikih potresa. Vlada je usvajala neke mere kojima je uspevala da zadrži troškove, barem da se u potpunosti preliju na domaćinstva. Deo tih troškova je i podneo budžet. Čini mi se da je sada teško reći, bilo licitirati bilo kakvim brojevima. Da, kriza je svuda i kriza je kod nas. Neki elementi su mogli da se spreče, ono što ostaje jeste... Pa ovo upravo o čemu smo pričali, da. I ono što, na što se opet vraćamo, to je glavna poruka: ako vlada uspe da istraje konačno na tim svojim dobrim planovima, kvantitativnim i tim strateškim, možda može da se predupredi neki ogroman trošak, tako da... Mislim da je put vrlo jasan. Možda za kraj razgovora neki saveti za građane kada govorimo o samom zaduživanju, štednji, šta bi bila preporuka? I sami ste na početku razgovora rekli, očekuje nas nešto neizvesno, niko ne zna tačno šta. Tako je, u principu neka fundamentalna preporuka jeste suzdržavanje od nekih krupnih neizvesnih investicija i zapravo, eto, svođenje te potrošnje na nešto što je urgentno i neminovno. Svi se nekako nadamo da te vanredne okolnosti neće potrajati previše dugo, ali dok se sve to ne smiri, prosto je nekako i treba voditi računa i pokušati u nekom svom ličnom budžetu to apsorbovati koliko je moguće. E sad, ko može da štedi? Štednja u domaćoj ili u stranoj valuti? Pa, to je, da, to opet nije pitanje za nas. Zavisi od nekih ličnih preferencija, svaka nudi svoje prednosti i mane, tako da to su već
pitanje ličnog izbora, na kraju krajeva postoje i neki ljudi drugi sa većom ekspertizom u tom pogledu, pa možda se i njima obratiti za takav savjet. Hvala vam svakako na ovom razgovoru i analizi koju ste dali. Ostanite uz nas, uskoro smo ponovo sa vama.